je saopštio da je bio disciplinovaniji nego ikad. Kaže, sad nije brljao, nije ni trunku hidrata uneo, kaže, nikada se ovako loše nije osjećao. Svaki put je rekao da je kao disciplinovan, to je to, brate mili, ali sad je stvarno. Osjećam da će sljedeći put isto biti stvarno, ali samo ovaj put. Jel stigao ovaj? Kažem, njemu treba do civilizacije 24 sata. I još 48 do Beograda, brad. Do metropole. Do ove naše džungle. Ok, radiš u koraku nazad, presjecaš prednji middle kickom i onda isto nastavak radiš finta, pa istom tom nogom high. Može? Ljudi, ajde će budemo na TV. Samo je na YouTube. Da, evo vidiš, ova sjelica ovdje je ciljeno nameštena da mu ispire mozak. Ovaj trenira u džungli, mi treniramo u garaži sa pokvarenim svetlima. Besniji smo sigurno od Brazilaca, brate, ili ovo svetlo. Ako ne dobijemo epi napad, brate, dobit ćemo koga god na svetu. Danas je trening u nekoj relaksiranoj atmosferi, zato što je on malo bez hidrata i bez natrijuma. Juče je blokirao bukvalno sve i ne dajem ništa pretjerano zahtjevno, malo radimo tranzicije, malo radimo neki tehnički deo koji ima veze sa taktikom. Onoliko koliko mu radi mozak, njemu trenutno mozak radi samo za taktiku i za društvene mreže. Za sve ostalo mu mozak ne radi. Ali što se mene tiče, to je i više nego dovoljno. Onog momenta kad se bude napunio, kad mu bude mozak proradio na 100%, ta će meni da iskida živce, a Brazilcu kožu sa leđima da strga. Tako da sve ide po planu. Kaže, mi će, pišu ljudi, ti će to borao dva psa. Jednog iz Brazila, jednog iz Karuko. Samo što će ovo biti i dogi fight, brate. Tako ću ga jebati, tako će izgledati, brate. Kaže, bez hidrata, brate, nema se diše. Vim se njemu diže. Pritisak, brate. Znači da je sve kako treba. 5 dana nisam imao hidrata. Jesi jebao nešto, ne? Nisam. Pa šta da jebam? Čuva testosteron. Pa mislim na devojku, ali ovako. Kao šta da jebam? U ozbiljnoj, žene se ne jebu, bret. Žene ne jebemo. To je problem veliki. Čuva se testosteron, jajca se pune, to je najbitnije. Nema stop, samo nazad, ako pogodim nešto, pa me onda razbuca od batina, ali dobro, jebi ga, mora se. Najčudniji sparing partner ikada, nikad ništa ga ne pogodi. Svaki udarac samo hoda kroz njega. Svaki put. Moram nekog da ugasim da dobijem samo poznanje. Naviki su. Ajmo, samo prebacujemo se vamo pa nastavljamo kolu. Samo da kažem da Marko je jako spreman i mi smo spremili nešto specijalno za ovaj Brazilac, tako da nek pazi. Došao ovdje kod nas. Još malo da se gledamo ovih dana i kad se meč završi, dogovorili smo se da napravimo pauzu u našem odnosu. Na 6 mjeseci da se ne vidim. Tužan je već, evo je. Samo što nije zaplakao kad si to rekao. Od sreće da on ne sluša moj glas i ja da ne gledam njegova sranja. Ja odišao na bazu, na planinu i na more i ja ga zovem, on kaže nemoj da me cimaš dok se ne vratiš. Resetujem nervni sistem od njega.
provalio sam da mi ozbiljno utiče na nervni sistem. Počelo da mi se oduzima sve. Đurđeva, što njega ne ubacite na FNC? Da čuje gazda. Bacite Đurđeva. Spremanje ili da nokutira nekog ili da bude nokutiran. To se danas traži, ljudi. Nikad nije bilo dosadno. Sve je okej, Marko je spreman. On ne misli trenutno tako kao i pred svaki meč uvek kuka da je umoran i sve, a to je samo njegov psihičko stanje, tako da svi znamo kakav je Marko u meču i da će najverovatnije da pokida Brazilce. On će da brani ovo ovako, verovatno. Brazilac, pređi dalje. Pređi dalje, Ništa, ostalo je 6 kg da se skine do petka ujutru. Iskreno dosta svež, jedino mozak mi je ugašen, ne radi mi mozak. Ništa čudno, pošto ne unosim ugljenih hidrata uopšte. Ovo je prvi put u životu da stvarno nisam ono gram nečega što mi nisu rekli uneo. I do juče sam jeo tipa 700 g belog mesa, danas sam presudan, toliko pojeo sam 300 g mesa. Znači, već je ostao razliku, izbacio sam i soj, onda imam pad onaj u glavi da ne razmišljam. Tipa sad Micko da tehniku, ja ne mogu da uradim bukvalno ništa, a onda krene sparing i krene autopilot i onda radi soj. Tako da sam rekao da samo radim sparing. Vidjet ćemo sutra na pres konferenciji šta će biti. Ujebo. Biće problem. Biće bomba. Pa kako kome? Da, brate, ne napravim neku glupost samo, a neću. Radit će mi mozak, pa ja toliko. Nema šta, čekamo Brazilca da dođe u Srbiju, malo da ga vidimo. Ovo ja se sretim. Će biti u istom hotelu? U istoj sobi. U istoj sobi. A nećemo to, brate. Dogi stajer, čuvamo se subot. Brate, realno. Znaš, ukolno ja sam onaj, brate, kerš ide i guzi sve redom, brate, po ulici kerove, brate. Ne možemo niko ništa, no najdominantniji, brate, ker. Biće to dobar meš, sigurno. Vidio sam neke... Nešto tako. To ne smijem, ja sam pričao o kvotama. Ja sam Marko Bojković, gledali ste FIGHTLIFE, vidimo se.